Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji evo već nedeljama potresa čitav region. Slobodno mogu reći čitavu bivšu Jugoslaviju. Radi se o jednom jako potresnom slučaju koji je ne srceparajući, nego prosto neverovatan za sve nas koji imamo imalo mozga i imalo ljudske savesti u svojoj duši. A radi se zapravo o jednom čudnom nestanku, a kasnije kako se i ispostavilo i ubistvu jedne prelepe mlade majke iz Slovenije. Tačnije iz mesta Markovac, opština Ptuj. Ova mlada i prelepa žena zvala se Sabina Arklinić. Sabina je rođena 1991. godine u Sloveniji, opština Ptuj. Tamo se školovala, završila je osnovnu i srednju školu i, kako kažu njeni poznanici i prijatelji iz detinjstva, nije imala neko srećno detinjstvo i neku srećnu mladost. Bila je izložena onom silovitom udaru života. Morala je da bude na neki način od čelika od samog nastanka. Život je nešto nije mnogo milovao. Zašto tako kažu njeni prijatelji, to baš i nisam siguran, ali ja im verujem da je tako i pretpostavljam da ova mlada i lepa žena od detinjstva je imala nekakvu nesređenu i nesrećnu porodičnu situaciju. Sada ne bi da istražujem o čemu se tačno radilo, ali po kazivanju njenih poznanika, ova mlada žena je završila srednju medicinsku školu. I ona je u početku radila kao medicinska sestra, zapravo radila je, kako to u Sloveniji kažu, kao domaćica koja se brinula o osobama koje su starije i nemoćne. Ili, kako mi to u Srbiji kažemo, geronto domaćica. Osobe koje se bave ovim poslom pre svega moraju da imaju dosta empatije i osjećanja prema svojim pacijentima, jer žene koje se bave tim poslom moraju da vole te svoje pacijente i te starije osobe. Nije to ni malo lak posao. To je možda i teži posao nego da se bavite čuvanjem i brigom o deci. Svi znamo da tu ima i nepokretnih i dementnih osoba i mnogo onih koji su svašta nešto preživjeli u životu. Ima tu naravno i mnogo dobrih ljudi koji u tim medicinskim sestrama koje se brinu o njima ne samo da vide osobe koje ih čuvaju, već u njima vide i svoju decu, pa na kraju krajeva i osobe kojima treba da se povere šta ih muči i šta ih brine. I onda pričaju o svom životu bezbroj puta, znači, kao što sam rekao, mnogi od njih su i dementni i te osobe su često prinuđene da slušaju neku priču i po 1000 puta. I da ne bi povredile i uvredile određenu ličnost, one su na neki način i psiholozi, i psihijatri, i medicinske sestre, i babice, i dadilje, i sve i svašta. Ali pre svega su dobri slušaoci i dobri ljudi. To su žene sa velikim srcem, kako kažu mnogi ljudi, to su žene koje imaju više srca. A upravo takva je bila i Sabina. I prema rečima njenih poznanika, ona je bila jedna vitka, prelepa plavuša, za kojom su se svi okretali i ne samo da su je voleli ljudi sa kojima je ona radila, voleli su je svi iz njene neposredne blizine. I tamo gdje je radila, dopadala se ona mnogima, a između ostalog dopadala se i zapadala je u oko i mnogim lekarima. A njoj je se dopao samo jedan, koji je kasnije postao i njen suprug. Sa njim je izrodila jedno dete, bila je kratko u braku, razlog razvoda tačno ne znam i nisam se mnogo ni interesovao puno zašto se razvela, ali je ona i dalje nastavila da radi u tim ptujskim termama, u toj banji i brinula se o starim i nepokretnim osobama. Tu je u jednom periodu upoznala i jednog mladića koji joj se dopao, a nije bio lekar, zapravo on je bio kuvar. Bio je onako buckast kuvar o kome su pričali da je malte ne slovenački Gordon Ramsay.
koji je došao da radi u Ptujske terme iz jednog poznatog ugostiteljskog objekta, znači došao je sa velikom preporukom i ne samo sa preporukom, on je došao sa srebrnom medaljom koju je osvojio na jednom međunarodnom takmičenju kuvara. Kasnije, kada je počeo da radi u Ptujskim termama, on je išao na mnoga ta takmičenja, osvajao je sada i zlatne medalje, osvajao je pehare i maštao je o tome kako će jednog dana da otvori svoj restoran, koji će biti ubeležen maltene na svim turističkim mapama Evrope i koji će imati maksimalnih 5 Michelinovih zvezdica. I maštao je o tome da će možda i sam Gordon Ramsay da dođe jednog dana kod njega i da zajedno spremaju u njegovoj kuhinji. Imao je velike snove. Naravno, takav kuvar, takav čovjek koji ima takve ideje, po meni, ima ispravno razmišljanje. A to ispravno razmišljanje se upotpunjuje ako imate pored sebe i ženu koja vas podržava i koja vas voli. I on je upravo za jednu takvu ženu koja će ga podržati u životu odabrao Sabinu. I upravo takav muškarac koji ima takve planove, koji ima takve vizije, bez obzira što ima i višak kilograma, ekstremno je privlačan ženama i itekako ga primjećuju. A da ne pričamo to da svaka žena mašta o tome da ima muža koji zna da kuva. Možete da zamislite, vi ste udati za najboljeg kuvara. Još samo da obožava da pegla i da pere i vi ste završili kompletno posao sa udajom. To je bolje nego da se udate za centarfora recimo Real Madrida. A kuvar o kome ovde upravo pričamo zove se Tomaž Arklinić. Tomaž je mladić koji je rođen 1986. godine u Mariboru i tamo je završio srednju ugostiteljsku školu. Prvo je radio u nekim renomiranim restoranima, a kasnije je došao u Ptujske terme. A tu je naravno bio i primjećen od svih potencijalnih udavača. Jedna od njih je i bila upravo razvedena Sabina. I sada kako je baš počelo druženje, poznanstvo između Tomaža i Sabine, to baš i nisam siguran, ali simpatija je bila obostrana i najverovatnije je Tomaž predložio Sabini da joj pripremi neki svoj specijalitet i ova je naravno to prihvatila sa oduševljenjem. Rekla je: Tomaže, ja sam jela mnoge specijalitete, ali ovako nešto nikada nisam probala u životu. Blago onoj ženi koja bude bila tvoja gospođa. I tada je Tomaž onako stidljivo rekao Sabini: vidi Sabina, ti ne samo da mi se sviđaš, nego ja maštam upravo o tome da jednog dana ti postaneš moja lepša polovina. I ja verujem da je tada, te godine, kada je Tomaž ovo izjavio Sabini, on bio iskren i da je zaista voleo Sabinu. I Sabina je to osetila i prihvatila je njegovo udvaranje, a i njegov predlog. I ubrzo njih dvoje izlaze pred matičara, tako da je Sabina postala gospođa Arklinić. Ljubav je cvetala. Svi su mislili da oni žive jedan idealni život. Oni su bili idealni mladi bračni par. Naravno, Tomaž je prihvatio Sabinino dete iz prvog braka i ono je počelo da živi sa njima. Međutim, bračni život i jedna romantična veza nisu jedna te ista stvar. Naime, Tomaž je počeo da pokazuje jednu dozu ljubomore i onako rekao je otvoreno Sabini: vidi, ti više ne možeš da radiš zato što ja dobro zarađujem, pravim i neke cateringe, pravim i neke privatne koktele i svuda me zovu, planiram da otvorimo i restoran. Ti ćeš raditi u našem restoranu kada budem to ostvario, a čim budem stekao uslove podneću zahtev za kredit i to ćemo regulisati. Najverovatnije ćemo u okolini Maribora otvoriti restoran koji ja sanjam još iz detinjstva. I Sabina ga je u tome i podržala. Ona je faktički postala sada domaćica. Radila je u kući,
brinula se o svom detetu iz prvog braka, dočekivala je svog supruga kada dolazi s posla, zajedno su i kuvali omiljena im jela i ubrzo posle toga dolazi njihovo prvo zajedničko dete. Rađa se znači sin koji je bio onako sa oduševljenjem prihvaćen u porodici, naravno. Ubrzo posle toga dolazi i drugo dete i svi koji su gledali sa strane ovu porodicu govorili su ovo je idealna porodica, prava savremena porodica 21. veka. I oni su zaista tako i delovali. Svi su bili oduševljeni kada ih vide kad šetaju ulicom ili kada idu da kupuju ono sve što treba za porodicu. Inače, oni su živeli u Markovcima, to je opština Ptuj, svi su ih znali, poštovali i cenili. I sada taj prizor jednog takvog para koga svi primećuju i koji je maltene uzor svima, davao je neku nadu onim malo punačkijim muškarcima kako će i oni jednog dana oženiti jednu tako lepu i privlačnu ženu. Govorili su, eto, više kilograma, ništa ne smeta da šetaš lepu i mladu ženu. Šta fali našem Tomašu? Eto, ima 150 kilograma, ali to mu ne smeta da ima lepu ženu i da ima divnu porodicu. Tomaš je bio ponosan na sve to, znao je da mnogi o tome komentarišu i on je onako govorio svojoj supruzi Sabini da je voli najviše na svetu. Međutim, Tomaš je nekako kao i svi ti kuvari koji imaju tu žicu da postanu najveći i najbolji u svojoj branši, imao nečega u sebi tajanstvenog, jer nijedan kuvar nikada neće da vam oda tačni recept nekog jela. Onaj glavni sastojak će uvek izostaviti da vam kaže. To će sačuvati kao tajnu. I to je ta priča. Svi kuvari imaju neku tajnu. A Tomaš je izgleda imao i neke druge tajne iz života, pretpostavljam ljubavne tajne, koje su možda bile i razlog zašto je on od Sabine u stvari i insistirao da više ne radi. Sabina, koja je upravo pronašla svog idealnog muškarca, nije mogla da shvati da i druge žene maštaju o tom idealnom muškarcu bez obzira što on ima višak kilograma. Evo jedna moja prijateljica, ona je bila prosto oduševljena kada je susrela čuvenog američkog kuvara Badija Valastra, bez obzira što izgleda kao gromada, i kada ga je zagrlila, kuvara koji više liči na jastuk, osjećala se kao da je zagrlila jednu veliku krofnu. I sada na toj VIP žurci, gde je Badi bio glavna zvezda, došao je maltene kompletni beogradski jet set i krem. I ko zna koliko bi žena nasrnulo na njega sa željom da ga zagrli, da nije se tu pojavila Badijeva supruga, koja je i krenula na tu Badijevu turneju da ga ne bi neka obožavateljka preotela. I ona je, da bi ostvarila tu svoju misiju čuvanja muža, ostavila svoje, odnosno njihovo 4 dece tamo u Njujorku da ih čuva njihova baba. Možete da zamislite razmišljanje, mogu slobodno reći ispravno razmišljanje jedne supruge slavne osobe. Badi je zaista jako popularan kuvar i o njemu maštaju mnoge poznate dame, bar ovde u Beogradu. Bez obzira što je on tako debeo i mali, on baš deluje onako slatkasto i poželjno ne samo za dame, nego i za decu. Deca ga zamišljaju kao jednog čokoladnog medu. Upravo tako su žene i doživljavale Tomaža. Ali Sabina nije imala iskustva da bude u njegovoj neposrednoj blizini. Zapravo, on joj je to i uskratio. Samim tim što nije više radila, ona je morala da bude kući, a to je povelika kilometraža između mesta Markovca gde su živeli i Termama gde je Tomaž radio. I Sabina ne samo što nije radila zajedno sa svojim suprugom i nije ga imala stalno na oku, ona je i razmišljala, pa mislim on onako i nije nešto privlačan, ja ne verujem da je on interesantan drugim ženama. Tu je napravila veliku grešku. A on je bio interesantan i tekako drugim ženama, a posebno jednoj.
i to Aleksandri Škamlec. To je jedna gospođa koja je rođena 1991. godine i koja je isto završila srednju ugostiteljsku školu. I maštala je o tome da postane jednog dana vrhunski kuvar. Međutim, skapirala je da u tom kuvarskom zanatu muškarci su mnogo uspešniji. I maštala je o tome da se uda za vrhunskog kuvara. Najviše je volela da gleda emisije Jamie'a Olivera i da isprobava njegove čuvene recepte. I kada joj neki od tih recepata ne bi pošao za rukom, ona bi to što je spremala dala svom omiljenom psu Rottweileru, koga je obožavala. Najviše na svetu je volela punačke i uspešne kuvare i svog psa Rottweilera. I primetila je ona Tomaževe kulinarske sposobnosti, primetila je i njega kako on to sa umećem sve radi i predložila mu je jednom da spremi onaj čuveni Jamie'ev specijalitet, srnetinu prelivenu čokoladom, što je on i uradio. I ona je bila prosto oduševljena. Oni su seli i zajedno su uživali u toj hrani. A kada se nađe dvoje vrhunskih kuvara zajedno, bez obzira što je ona bila njegov pomoćnik, možete da zamislite koliko ta njihova maštovitost ide daleko. I to su neke tajne ljubavne veštine koje uključuju i eksperimentisanje sa hranom. I ne bih sada detaljno da vam objašnjavam šta sve to može da bude i šta to znači. Pustit ću vam malo mašti na volju da i vi ovako sami razmislite o tome šta je sve tu moglo da se desi između ovo dvoje zaljubljenih kuvara. Ali pretpostavljam da je sve to ličilo na onaj film 9,5 nedelja. I sada Aleksandra možda nije ličila na Kim Basinger, ali je dobro znala da put do muškog srca vodi zapravo preko stomaka. I bez obzira što je imala onako prilično jedan višak kilograma, ona se Tomažu dopala do te mere da je on o njoj počeo da mašta malte ne kao o svom restoranu iz detinjstva. On je poludeo za ovom ženom i on više u tom svom restoranu iz mašte nije više video svoju Sabinu, koja je u tom trenutku i po treći put bila trudna sa Tomažem, već je zapravo video samo Aleksandru. On je i dalje maštao o svom restoranu koji će se nalaziti u blizini Maribora, u Štajerskoj, i gde će spremati umesto one čuvene krajinske kobasice, spremat će neke posebne specijalitete i ubedit će ljude koji dolaze tu kao turisti da tamo u tom kraju u Štajerskoj nije samo specijalitet glavni krajinska kobasica, nego i ono što sprema Tomaž. A on je znao, bar je bio tako ubeđen, da spremi sve ono što spremaju najveći kuvari sa svetske scene. I u njegovim mislima bila je samo Aleksandra. I kada je spremao svoje specijalitete za posebne goste, isto ta recimo srnetina prelivena čokoladom, on je zamišljao umesto te srnetine svoju Aleksandru kako je onako preliva čokoladom i kako je halapljivo jede. Strast i ljubav između njih dvoje je bila toliko jaka i eksplozivna da su se jedva suzdržavali da ne vode i ljubav na radnom mestu. Tomaž je čak primenjivao i jednu dozu lukavstva. On bi se bez razloga posvađao sa Aleksandrom, u smislu kao ono nisi dobro naseckala ovaj prazi luk ili ovaj paradajz kako treba i tome slično, neke gluposti. Na šta ovo liči, jesi li ti početnik, ti nisi ni za jednu seosku krčmu tamo negde pored neke magistrale, a kamoli ovde za ovako renomirano mesto kakva je Tujska terma. I svi su mislili da on u stvari ne podnosi Aleksandru i da na neki način vrši jedan mobbing prema njoj, da je on ne podnosi i da hoće da je otera odatle. A nisu ni znali da zapravo u njegovim grudima je jedan vulkan ljubavi i osjećanja prema ovoj debeljuškastoj ženi koja je bila tu njegov pomoćnik u restoranu gdje je radio i koja je isto tako imala osjećanja prema Tomažu
i koga je malte ne volela skoro kao svog Rottweilera. Oni su bili zapravo vrlo prepredeni i lukavi u tim svojim igrama koje su malte ne u jednom pozorišnom stilu izvodili pred svojim kolegama. I bili su svi ubeđeni da između njih dvoje nema nikakve hemije. Čak su u jednom trenutku Tomažu rekli: šefe, mislim, budite malo pažljiviji prema Aleksandri. Juče je plakala dok je seckala crni luk. Najverovatnije taj ko je to rekao nije znao da od crnog luka normalno idu suze. Međutim, Tomaž je rekao: pustite sada te priče, to što njoj idu suze, to nije zato što je ona besna na mene, nego je loša kuvarica, to je ono što ja upravo pričam. Jer da je učila dobro školu, znala bi da kada se uzme crni luk da se seče, on se stavi pod mlaz hladne vode i kada se seče ne idu suze. To je ono prvo što svaki kuvar mora da zna. Ili to, ili se stavi šibica onako među zube, pa onda seckate. I nema suza. To zna svaka domaćica, mislim. Ne mogu da verujem. Njih dvoje su se viđali čak i u njenom stanu. I da bi opravdao taj kasni dolazak kasnije kući, on je svojoj ženi pričao kako je morao da ostane zbog nekog važnog gosta do maltene do zore, kako bi mu spremao raznorazne đakonije i specijalitete, jer nije hteo da otkrije da je bio kod svoje prijateljice i dok se mazao tamo šlagom i onom čokoladom, a jadni Rottweiler je bio zaključan u špajzu. Jer to je Aleksandra morala da uradi, jer nije smela da vodi ljubav sa Tomažem pred svojim kućnim ljubimcem. I verujem da su se tada mazali tim šlagom i čokoladom kao da se nalaze u nekom oboru, a ne u stanu. I ubeđen sam čak i kasnije dok su se tuširali da su zapušili u kupatilu i odvodnu cev od kade i ko zna sve šta je tu bilo, jer znam da je Aleksandra više puta se žalila kako je njen budžet oštećen jer non stop zove vodoinstalatere. Ne znam zašto je zvala vodoinstalatere. Sabina je osjećala da nešto nije u redu više sa njihovim brakom, jer Tomaž je postao nekako nezainteresovan ne samo za nju, već i za decu. Posebno kada se rodilo treće dete. Kada mu je rodila treće dete, očekivala je sada da će Tomaž da pokaže interesovanje, da nju i bebu izvodi češće na svež vazduh, da ih vodi u šoping neki, da kupuju bebi ovo ili ono. Na kraju krajeva nisu oni oskudevali u hrani i u novcu, jer Tomaž je zaista dobro zarađivao. I on nije štedeo u smislu na novac da je na taj način zapostavljao porodicu. Ali što se tiče emocija, on je nekako totalno postao odsutan. Kao da nije pripadao više toj bračnoj zajednici. On nije osjećao Sabinu kao deo svoje porodice. Na kraju krajeva, on je svoju decu voleo. Ali sam ubeđen da je njegova narcisoidnost bila tolika da je najviše voleo sebe. A decu je voleo samo iz jednog razloga. Jer pored tih silnih orgija koje je imao sa Aleksandrom, on je nekako bio razočaran što Aleksandra nije ostajala u drugom stanu. On je počeo da se plaši da Aleksandra ne može da rodi. I ta frigidnost koja se osjećala u Tomaževom ponašanju, u Sabininoj duši i srcu budila je neku zebnju. I ona je to morala na neki način da iskali, da pokaže. I rasprave između njih dvoje postajale su sve bučnije i svađe su bile učestalije. Pretpostavljam da je Tomaž uvek našao neki izgovor u smislu moram sada da idem da radim vanredno jer treba da dođe neki važan gost, helikopterom dolazi i traži da mu ja isključivo spremim zagrebački odrezak, jer ga obožava. Međutim, nije on odlazio sada na posao da bi spremao taj čuveni specijalitet, nego da bi se video sa svojom voljenom Aleksandrom. I dok su se mazali tim šlagovima, oni su počeli da smišljaju i neke svoje planove, koje su trebali da sprovedu u delo. I u tim njihovim planiranjima i raznoraznim scenarijima desilo se nešto
što je izazvalo pozornost čitavog regiona. 23. marta 2024. godine Sabina je nestala. Naime, 23. negde oko 18 časova Tomaž je ušao u policijsku stanicu u Ptuju i prijavio je nestanak svoje supruge Sabine. Rekao je da je ona izašla iz kuće i da je primetio da je ona na stolu ostavila oproštajno pismo. Naravno, policajci su bili iznenađeni, rekli su pa dobro, zašto ste uzbuđeni ako je ona izašla, kako vi kažete, u 16 časova i 15 minuta, zapravo to je u 4:15, sada je 18 časova, to je samo 2,5 sata, ne vidimo razloga zašto ste toliko uzbuđeni. Kaže, u pitanju je ovo oproštajno pismo. Tek je onda nekako to izazvalo sumnju kod policajaca, jer pogledali su se između sebe, ono u fazonu, pa ko još uvek piše oproštajna pisma? Uzeti hemijsku i napisati oproštajno pismo, to je, mislim, toliko dug proces sada za savremenog čoveka da bi se najverovatnije predomislio i ne bi izvršio samoubistvo. Recimo da ja hoću nešto da uradim, ja bi to objavio na društvenim mrežama i rekao bi to je to. Jer ako počnem da pišem uvod, 2 prsta i tako dalje, razrada, zaključak, obrazloženje, mislim, najverovatnije bi se predomislio. I naravno, inspektorima je to bilo baš onako sumnjivo i čudno, jer šta ima neko sada da piše oproštajno pismo kada može da napiše objavu preko društvenih mreža, da napiše SMS poruku svom najboljem prijatelju ili prijateljici ili da napiše mail. I kada su uzeli to oproštajno pismo, naravno stavili su rukavice, uzeli su oproštajno pismo da pogledaju, jedan od policajaca je pogledao svog šefa i rekao je da, ovo je ženski rukopis. I naravno, taj rukopis je otišao i kod stručnjaka na analizu. Školovani kriptografi su proverili dobro ko je pisao to pismo. Zbog tog pisma pokrenuta je odmah od strane policije i potraga za Sabinom. Nju su proglasili nestalom ženom, objavili su u svim medijima da se traži Sabina Arklinić, da je visoka 160 cm, da ima plavu kosu koja je otprilike do ramena, da je vitka, da je onako lepa žena i da je, ako neko primeti, odmah prijavi policiji. Stavljen je specijalni broj policije, 113, to je broj slovenačke policije, a stavljen je takođe i specijalni policijski broj, ako pozovete, javlja se određeno lice koje je samo zaduženo za taj slučaj i vi tamo prijavljujete nestanak, odnosno da ste primetili osobu koja se traži i odmah se tamo upućuju specijalni policajci da bi je pronašli. Naravno, u kompletnu ovu priču, pored kriptografa koji su odmah uporedili rukopis sa pisma sa Tomaževim rukopisom, jer kada nestane supruga, prvi je osumnjičeni naravno muž, oni su ustanovili da se ne radi o njegovom rukopisu, da je u pitanju zaista ženski rukopis, ali da nije Sabinin. I vidjeli su da tu nešto nije u redu. Tomaž je stavljen pod prismotru policije. Policija je počela da prati njegovo kretanje i ustanovili su da on redovno ide na posao. Takođe su primetili da nešto nije specijalno zabrinut za nestanak svoje supruge, što ih je navelo na pomisao da najverovatnije ima emotivnu vezu i ubrzo su saznali da se upravo i radi o njegovoj koleginici sa posla, Aleksandri. Policija je stavila i nju pod prismotru, a onda ne samo što su stavili nju pod prismotru, nego su se potrudili da dođu i do njenog rukopisa. I naravno, cela Slovenija je brujala o nestanku majke 4 dece, svi su bili šokirani, taj osjećaj nemoći pred takvim događajem i osjećaj da se pomogne u takvoj situaciji širio se i van granica Slovenije. Čitav region je počeo da bruji i da priča o ovom događaju.
Nema tog čoveka koji nije bio pogođen nestankom majke 4 dece. I to zamislite, 4. dete je imalo samo godinu dana. Svi ljudi koji su čuli za ovaj događaj bili su onako zabrinuti i sa velikom pažnjom su pratili svake vesti da li je nesrećna žena negde primećena i da li se možda vratila kući. Neki od onih koji su bili najmaštovitiji, oni su išli na neku najbezazleniju varijantu i rekli su pa ona je lepa, dosadio joj je ovaj debeli kuvar koji je samo kljukao pljeskavicama i ko zna kakvim specijalitetima, sigurno je našla neku italijansku šećerlemu, izbrisala je na Apenine. Mislim, to je sada sasvim normalno, pa 21. vek je, a na kraju krajeva mi smo deo Evrope, mi živimo u Evropi. Međutim, tim maštovitim kafanskim ispičuturama, to je nekako išlo u prilog da uz piće pričaju i takve varijante, ali policajci su drugačije razmišljali. Oni su govorili, malo je nelogično u današnje vreme da majka sa 4 dece pobegne sa svojim ljubavnikom. I na kraju krajeva, oni koji su vodili slučaj, znali su da oproštajno pismo nije napisala Sabina, već zapravo Aleksandra. Takođe je policija i proverila bazne stanice kako bi proverila gde je zadnji put pingovao Sabinin telefon. I ustanovili su da Sabinin telefon nije pingovao u njenoj kući, odakle je ona navodno nestala, već je pingovao dan ranije, znači ne 23. marta, već 22. marta u blizini jednog restorana koji se nalazio u mestu Kidričevo. Takođe su ustanovili da je te iste večeri na istoj baznoj stanici, pored mesta Drežnice, pingovao i telefon Sabininog supruga Tomaža, kao na opšte zaprepašćenje svih i njegove ljubavnice Aleksandre. Operativcima iz specijalnog odeljenja Policijske uprave Maribor stavljeno je do znanja da se kompletna operativa skoncentriše na Kidričevo i oni su to i uradili. Taj rad i ta velika skoncentrisanost policije na jednom mestu dala je i rezultate. 5. aprila, negde oko 12 časova, policajci su pronašli beživotno telo mlade žene, koja je bila stara 30-ak godina. Odmah su pozvali krimi tehniku, uviđajnu ekipu, sve ljude koji treba da odrade uviđaj i ustanovili su da se radi upravo o nestaloj Sabini Arklinić. Takođe je ustanovljeno odmah na licu mesta prilikom rađenja uviđaja da je ova mlada ženska osoba izgubila život nasilnim putem. Zapravo, ona je bila više puta ubodena u predelu grudi i vrata, oštrim predmetom. Odmah ko je bio osumnjičen za ovo krivično delo, bio je zapravo njen suprug Tomaž, koji je i prijavio Sabinin nestanak. On je odmah lišen slobode, priveden je u policijsku upravu u Mariboru, gde je izvršeno ispitivanje u prisustvu tužioca i Tomaž je priznao izvršenje ovog krivičnog dela. Tačnije, ispričao je sve kako se desilo. Dan posle toga lišena je slobode i njegova ljubavnica Aleksandra Škamlec, stara 33 godine, koja je zapravo i njegova koleginica s posla. I ovo dvoje mladih ljudi je priznalo izvršenje ovog teškog krivičnog dela. A šta su oni zapravo uradili? Oni su danima smišljali kako da ubiju nesrećnu Sabinu. I smislili su jednu klasičnu prevaru gde je Tomaž predložio svojoj supruzi Sabini da je izvede na večeru u jedan restoran po njegovom izboru kako bi se uz čašu dobrog vina i uz porciju dobre hrane onako raspoložili i pomirili, što je ona naravno sa oduševljenjem i prihvatila. Ona nije znala da je te večeri 22. marta krenula
na svoje posljednje putovanje i na svoju posljednju večeru. Posle večere, Tomaž je predložio svojoj supruzi da odu na jedan usamljeni put i tamo je jedan, kako je rekao, lep proplanak gdje će oni voditi ljubav u znak pomirenja, što je ona naravno i prihvatila. Sa suprugom je, to je sasvim normalno. Po dolasku na navedeni proplanak, Tomaž je najverovatnije Sabini predložio: dobro, idemo sada na zadnje sedište kako bi vodili ljubav, i prilikom izlaska iz automobila maltene nije pružila ni jedan korak, ispred nje se našla jedna krupna ženska osoba koja je u desnoj ruci držala veliki kuhinjski nož. Sabina nije stigla ni da odreaguje, jer se taj nož, vođen tom rukom, upravo našao u njenim grudima. Nekoliko puta je Sabina ubodena u predelu grudi i vrata. I ona je pala tu pored automobila, izbodena i mrtva. Kasnije, kako je policija ustanovila, 4 uboda su bila u predelu srca i 1 u predelu vrata, velikim oštrim predmetom. Sada, kada je Aleksandra ubila Sabinu, ona ju je uhvatila za ruke, a Tomaž je prišao, uhvatio je za noge i odneli su je nekih 30 metara odatle, gdje su je ubacili u već iskopanu raku, koju je Aleksandra iskopala dok su Tomaž i Sabina večerali. Tu je bio i kramp i lopata. Kada su ubacili Sabinu u tu jamu, oni su je zatrpali, a da ne bi bila primećena sveža zemlja, oni su našli neko lišće i granje koje je već Aleksandra pripremila i sve su to bacili preko tog improvizovanog groba. I mislili su u tom trenutku da su napravili savršeni zločin. Međutim, ko zna koliko bi policija tražila Sabinu da Aleksandra nije sa svojom maštovitošću otišla korak dalje i iz džepa je izvadila pismo i rekla je svom ljubavniku: Tomaže, ovo sutra kada budeš otišao u Ptuju policiji da prijaviš Sabinin nestanak, predaj kao dokaz da je ona otišla od kuće. I ona je predala oproštajno pismo koje je napisala dok je tu čekala Tomaža i Sabinu. Možete da zamislite tu ludost i tu nesmotrenost dvoje zaljubljenih, monstruoznih ljudi. Policija je naravno obavila pretres kuće i porodice Tomaževe, a i Aleksandrinu kuću. Međutim, nisu pronašli nož kojim je Sabina ubijena, već kasnije, kada su uradili pregled noževa kojim se koristila Sabina na poslu, oni su otkrili i nož kojim je ubijena te večeri 22. marta 2024. godine. Posebno je monstruozno i to što je taj nož kasnije korišćen u kuhinji da se istim sprema hrana. To je vrhunac monstruoznosti koju je Aleksandra uradila. A što se tiče Tomaža, o njemu nemam reči kako bi ga opisao. On je organizovao ubistvo žene koja ga je volela najviše na svetu. Žene koja mu je rodila 3 dece. Žene koja je od njega očekivala zaštitu i koju je on po zakonu bio dužan da joj obezbedi i pruži. Ovaj čovek koji je maštao da bude veliki svetski kuvar, da ima restoran sa 5 Michelinovih zvezdica, da bude čovek o kome će pisati maltene kompletna štampa kao o kulinarskom geniju. Napravio je od sebe o kome zaista piše ceo svet, ali kao o ubici majke sopstvene dece. On je ubio ženu koja je rodila 4 dece. Tužilaštvo je ogorčeno. Odmah su stavili najstroži član po kome je predviđena najmanja kazna od 15 godina. Ja ne znam sud koju će presudu doneti, ali znajući slovenački zakon da nimalo nije blag,
jer je predviđena i doživotna kazna zatvora, maltene sam ubeđen da će ovo dvoje bezobzirnih ljubavnika dobiti najstrožu kaznu koja će biti stimulativna i služit će kao opomena nekim eventualnim kazanovama koji će imati možda isto tako neke sulude ideje. Ne postoji savršeni zločin i ne postoji izgleda čovek kome treba verovati u potpunosti. Ja ne znam u kakvim vremenima živimo kada ne možemo verovati svom supružniku sa kojim imamo 4 dece, od toga 3 zajedničkih. Ne mogu da shvatim gde ide ovaj svet. Ne mogu da shvatim čoveka koji sprema hranu ljudima, znači daje im energiju, daje im ono što žele, daje im užitak na neki način za život. Čovek koji je maštovit da napravi ne znam kakav gurmanski specijalitet, odluči da ubije sopstvenu ženu. Kako u tom mozgu koji je faktički programiran da pravi specijalitete i gurmanluke može da se stvori jedna takva monstruozna zamisao? Ja mislim da će sud Slovenije doneti ispravnu presudu. I više sam ljut na Tomaža nego na njegovu ljubavnicu Aleksandru. Njenu presudu apsolutno ne želim da komentarišem niti da razmatram. Bez obzira što se u njenim rukama te večeri nalazio nož, ubica i dželat Sabine je zapravo njen suprug Tomaž. Ovaj događaj je zaista s pravom izazvao veliki revolt u čitavom regionu. I prosto ne znam šta sve treba da se desi nama da bi mi bili više iznenađeni i da kažemo ovo je sada prevršilo meru. Jer dešavaju nam se takvi događaji i takve monstruoznosti maltene rafalno da više ne možemo da ih pratimo. Bojim se da će naši mozgovi oguglati na zločin i da će nam sve postati normalno. Ja vas samo molim da ostanemo normalni i da svako zlo osudimo, a posebno da osudimo klicu zla koja se može roditi i u našem mozgu, jer u svakom od nas možda čuči monstrum. Samo mi treba da ga sprečimo i trebamo imati veliku samokontrolu, jer život je samo jedan i ne smemo ga puštati tako lako niz vodu. Ne samo naš, nego i živote naših najmilijih, a to su naša deca i žene koje su rodile tu decu i koje su rodile ovaj svet. I zato, bez obzira što je ubica Aleksandra, ja u ovom zločinu vidim samo još jedan slučaj femicida u našem regionu i kažem stop nasilju nad ženama i stop svakoj vrsti nasilja. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.